Da će naše službe bezbednosti nastaviti postupaju kao i do sada, izuzetno odgovorno i će se truditi maksimalno da se sve te stvari provere. Na političkom rukovodstvu je da vodi politiku ove zemlje u najboljem interesu građana, ni prema onome što želi istok, ni prema onome što želi zapad. Ovakve stvari mi možemo možda uz pomoć neke međunarodne bezbednosne saradnje da rešimo i da dokučimo. Mi imamo jedan ugovor potpisan pre 4 ili 5 godina sa Federalnom službom obezbeđenja Ruske federacije, gde u članu 2 stav Đ se baš navodi borba protiv tog sajber pretnji. Dakle, bi mogli njima da uputimo zamolnicu da nam pomognu u ovome. Isto tako, s obzirom da smo imali izuzetno dobre akcije sa Europolom i da je MUP Srbije zaista od Europola ocenjen najvišom ocenom za tu međunarodnu saradnju, možemo i od njih zatražiti. Međutim, otvara se pitanje šta će nam oni tražiti za uzvrat. Niko vam neće ovakve stvari rešiti besplatno. Ne mislim na novac, nego će tražiti neke sigurno obaveštajne službe traže kontra usluge. I to je, postavlja se pitanje da li je to vredno, te neke kontrausluge koje bi nam ili istok ili zapad tražio za uzvrat da nam reši ovako pitanje. Zato mislim, vraćam se ono što smo mislim svi ovde saglasni, da ipak najbolje da mi ne tražimo pomoć ni istoka ni zapada, već da mi svojim snagama pokušamo da rešimo ovu situaciju i da ne dovodimo sebe u situaciju da bilo kome bilo šta dugujemo u tom bezbednosnom kontekstu, jer su te usluge najskuplje. Mnogo hvala što ste bili gosti, što smo razgovarali na ovu važnu temu. Hvala i Boži Spasiću. Pozdrav.